Izgleda je u ovih par rečenica zaista rečeno sve što najviše muči Zapad, pogotovo deo vezan za strateško partnerstvo u slučaju napada na neku od zemalja. Vratio bih se na one prilog kada su prikazali ponašanje naroda i doček na ulici. One reporter je u jednom trenutku rekao da li postoji država, da li postoji grad gde može ovako slobodno da se diše. I da ne strepiš da li će da te nešto sa nekog krova, neke terase ili nekog ćoška pogodi. U otvorenom automobilu, kao što je već rečeno. Dakle, Zapad u ovim komentarima i doživljavanjima ovog susreta polazi sa svojih pozicija, sa svojih gledišta na takve stvari. Oni sve te takve sastanke koje imaju dogovore imaju upravo u cilju konfrontacije prema nekome. U cilju stvaranja tenzija, neprijateljstava i tako dalje. I njihovi botovi imaju zadatak da budu kreativni, pa čak ovo kažu da se stvara nova sila osovine zla. Jedina sila osovine zla trenutno na planeti je NATO pakt. Tako je. I on je direktno konfrontiran istoku, direktno konfrontiran ovim zemljama koje žele da budu samostalne, koje žele da imaju svoje ja. I jedna od tih država je upravo Severna Koreja, jedna je Kina i bio je nedavno Putin i tamo, i Rusija. Ali, boga mi, dobrim delom i Iran.